Stefane, Stefan Jocić. Tako. Jocić. Znaš da su Jocić i Piroćanci većina? Ne znam, ja znam, ja sam iz Šapca rodom. A ti si iz Šapca, dobro. Mi smo malo pre razgovarali za tvoj medij. A i sad za portal Pirot Plus Online. Ovaj dolazak, ti si me lepo pitao sve. E sad, kako vi doživljavate to, obilazite Srbiju? Šta kaže Srbija? Srbija pre svega navija za Crvenu zvezdu većinski, to treba da se kaže, ali nama je drago što mi imamo priliku da posetimo sve gradove u Srbiji, doduše ne baš sve, jer za neke nismo u mogućnosti, ali veliki broj gradova obilazimo i drago nam je pre svega zbog ove dečice koja dolaze ovde da se bolje upoznaju sa našom istorijom, da se slikaju s ovim trofejima, da se druže s nama. Ovakve trofeje nema svako. Nema svako. Nažalost. Znate kako kaže, neko nekada, neko nikad. Da. I tako. Dobro, kad šetate Srbijom, ima li nekih reagovanja u smislu da neko nešto negoduje? Retko da ljudi negoduju, uglavnom ovdje su sve lepo. Svi oduševljeni, svi su dobri domaćini. Ljudi se obraduju uvek kad vide ovaj zvezdin autobus, kad vide nas, kad mi dođemo, pretežno i deca, a onda i porodice, jer ovo je pre svega jedno porodično druženje, porodična atmosfera, jer Zvezda je jedna velika porodica, kako kažu. Reci mi, vi ste obilazili svuda, ono što je bitno, posejali ste to seme, Zvezdu svi vole. Dugo ste vremena na putu, gde ste sve bili, i Crnu Goru ste... Tako je, karavan smo počeli u Crnoj Gori, tamo smo obišli nekoliko gradova, što je bilo po prvi put da Zvezdin karavan ide u Crnu Goru. I odlično su se pokazali, posle toga smo išli u Trebinje i Višegrad, Republika Srpska, onda smo obišli Zapadnu Srbiju, putovali smo i u Vojvodini, tamo smo prošli 6 gradova, Apatin, Suboticu, Kikindu, Bačku Topolu, Sombor i Bačku Palanku. Sada smo ovde. Jelena kaže da vam je centar u Nišu i da onda idete u okolne gradove. Tako je, da. I stacionirani smo u Nišu i onda svi gradovi koji su relativno blizu, sat i po vremena vožnje, onda ih obilazimo i dolazimo tu. A šta je tu lepo još? Vi činite nešto za Zvezdu, a kad kažem Zvezda, mislim na fudbalere, vam otvara puteve, odnosno svojim rezultatima daje veću energiju i vama i nama da budemo zajedno. Naravno, što naši fudbaleri pružaju bolje partije, to su ljudi srećni i više se interesuju za Zvezdu, za naš dolazak, za sve ostalo što spada u Crvenu Zvezdu i znači ovim ljudima, znači mnogo sve ovo. Dobro, kaži mi za kraj, iz Pirota za Niš, pa onda dalje. Večera završavamo turneju po jugu Srbije, idemo iz Pirota direktno za Beograd. Imamo kratku pauzu i već za vikend idemo u Republiku Srpsku, tamo smo u Bijeljina, Brčko i ostali gradovi, tako da ćemo tamo nastaviti, pa se posle vraćamo opet u Srbiju, imamo još nekoliko gradova. Pozdrav svim zvezdašima, ma gde budete bili, i pozdrav onima koji nose crveno-beli dres, da nam i dalje donose radost. Tako je, hvala vam na gostoprimstvu i na ovom lepom dočeku. Živjeli, srećan put. Hvala vam.